za sve ljubitelje boksa i kondicionih vežbi. Danas ću pokazati kretanje u gardu i spojena tri udarca, levi, desni, levi, direkt. Prvo ćemo pokazati na ovaj način. Znači, stanete u stav, pustite levi, znači, kuk mora da vam radi uz udarac, vraćate ruku na bradu, puštate desni, vraćate na bradu, puštate levi i vraćate se u gard. Znači, idemo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sada ću vam to pokazati kako izgleda u kretanju. Znači, imate čvrst gard, opuštene ruke i idemo. To bi bilo to za danas. Vidimo se uskoro.